iz straha da se to ne desi, ja sam je ovdje stalno žela pored sebe. Dobra, da što više budem sa njom jer sam znala da će doći do ovoga. Dobra, a čekaj, da te pitam, što si to uradila na dan venčanja? Nije to na dan venčanja. Kad je to bilo? Nije, to je bilo pre toga. Ko je ta žena ovdje? Sad ću da ti kažem. Bez laži jedni, ne, evo, ne lažem te Alekseme, ovako. I ne kuni se više u dete kao da nisi normalno. Jovana je ovdje plakala za Sanjom. Pri kraju, razumeš, plakala je. Kad pri kraju? Pri kraju realitije? Da, plakala je za Sanjom, izašla je, srela se sa Sanjom, tu se prepucavila nešto, a udaješ se, a imaš devojku, bla, bla. Na dan kad je izašla, čula se sebi si Alex. Znači, ja Jovani nisam verovala. Posle kad sam izašla, neka se bivša devojka isto javila i ona je rekla kao, jel imaš dečka ili da krećem za Beč, i Jovana njoj napisala to. Ja uopšte nisam imala poverenje, to je moja majka zna da sam ja rekla da mislim da Jovana sve to radi stanom iz inata Sanji. Ali ja sam i ovdje pričala da ja Jovanu volim, da sam zaljubljena. I onda ta devojka je ostavila komentar negdje gdje je Jovana vidjela, Jovana je se zahvalila. Ja tu devojku znam sa TikToka. I onda sam mu se zapratila, ona zapratila mene, ja nju, Jovanu, svi smo se zapratili. Jovana zna tu devojku? Ma zapratili smo se sve preko Instagrama, ulazilo nam u live-ove, bla, bla. I onda počeli smo da se opisujemo, onako podrška vamo tamo, i onda ta devojka počela da se sprda, ja sam počela da se sprdam, ali sve sam to negdje radila da proverim i sebe, da li sam toliko sigurna sa Jovanom ili nisam. I onda smo se dopisivali, ona je meni isto i protiv Jovane, a kako bi ti bilo sa mnom. Ja sam uvijek branila Jovanu. Znači, ako postoje prepiske, tu se vidi da... Si slala slike golu? Ne, ja ni Jovani nisam htjela pošaljem golu sliku. Što sam sad počela da ti pričam? Da si branila Jovanu, da. Ali to uopšte znači, ne... Pisala sam da je volim i sve. I onda sam na kraju ja nastavila se dopisujem s tom devojkom samo iz straha da ta devojka ne bi iznala nešto. I na kraju ona mene pitala, rekla mi kao ja u fazonu znam da... Čekaj, što iz straha ako ste se zapratile? Zato što smo već počele malo... I matura i ona. Zato što i ona nije znala... Zato što je već počela prepiska da ide u smeru kojom nije trebalo da ide. I onda sam ja iz straha, ona je već meni rekla kao ja znam da ti ovo radiš samo zato što plaćaš da ne izađe nešto. Ja sam rekla, ma ne, kako, jer nisam htjela da priznam, jer znam da ako priznam, ovo će namjerno to da izbaci. I onda sam malo po malo postepeno sam je sklanjala od sebe. I ne... Čekaj, da si rekla Jovani, to znaš da bi Jovana odreagovala i sklonila od tebe, znaš kako? Da, zašto sam ja kriva u tome? Nije ta devojka kriva, ja sam više kriva od te devojke. Znači ti si inicirala priču da se potegne na tu temu ili ona, ko? Pa ona je mene više muvala, ali ja sam davala reakciju na to. Da. I na kraju ona je meni napisala kao pozvano idem u Soko banju, kao hoću se vidimo, ja sam rekla kao ne. Ne, nisam htjela da se vidim se, nisam htjela sam da isklonim od sebe, ali sam opet držala tu da ne bi ona iznala nešto u javnost. Ja nisam htjela ovdje da uđem zato što sam znala da to može se potegne, a plašila sam se. A ti si svjesna kako to sad može da se protumači? Sve da je to tako kao što ti kažeš. Pa tako je. Svjesna si da nije korektno to što znam, se radila. Znam. I da ti njoj ne možeš da dokažeš i znaš i sama da je doživjela neka razočarenja na koje nema potrebe da se pričaju. Još ovo sa tobom... Razumeš me? Da znam, kriva sam. A kriva kakve sam sad veze ima šta tvoja majka za Đedovića, nešto isto? Rekla je, zato što mi smo Marku ispričale šta se dešava napolju s mojom porodicom i Marko je valjda to na intervjuju rekao je neke stvari što ne bi trebao i majka mi je rekla pozdravi Đedovića, sa njim ću da pričam kad izađemo. Jer je rekao neke stvari koje Jovana i ja smo pričali ispod pokrivača. A on je znao za to. Ja sam nas majku pitala o čemu se radi, ona je meni rekla ono kvarno kao postoje prepiske, ta osoba te pljuvala, Ana Spasović, Sandra Rešić. Zašto je to odmah mislila? Plašala sam se. Ja sam cijeli dan danas prespavala, htjela sam, plakala sam u putu, htjela sam da joj kažem. Danas kad sam došla, kad sam vidjela, nisam mogla da joj kažem. Kako da joj kažem to? Pa lepo, jasno, glasno. Kako? Takve stvari se, kad nekoga voliš kao što ti kažeš da ga voliš, nema laži, nema prevara. Kaži stvar takvu kako je, pa ma, da gori nebo i zemlja. Pa kako, nisam mogla. Znala sam da ću povrediti, nadala sam se da neće doći do ovoga, došlo je i šta sad radi? Mogu samo da izađemo. Sada pustiš, da se smiri situacija. Ja neću da idem sada novinar. Šta da pričam vama ispred 50 ljudi, ja nisam sa njom popričala. Ovo što si meni sada rekao? Ne mogu. Ja moram Učiš. Prvo sa njom, neću onda da mi skače tamo da plače, da svi gledaju to, hoću sa njom, pa mogu sljedeće novinare. Ovo što si meni rekla, ja nisam želala da izađem na novinare,
Ali hoću da kažem istinu, ma kako je bilo, ma kakve posledice. Ma nema šanse, mogu u ponedeljak, mogu u sredu, danas nema šanse. Kažeš opet sebi dramu i... Ne pravim, ne mogu, nisam spremna, hoću pričam prvo sa njom. Ona ne bih htjela pričati sad sa mnom. Nemoj sad, loše joj je baš, povraćala je. Ma smirila se. Nije, čim ti se. Šta je pričala ona sad sa mnom? Muka je loše, pa prije o situaciji o kojoj se desilo. Eto, hodite. Šta da radim sad? Ne mogu da se ubijem. Ja ti znaš da ja savete nikom ne dajem. Zato što neću da budem odgovorna. Pa nisi, ni za šta, ne razumeš me. Znaš da si pogrešila. Ja bi otešla i rekla istina je takva, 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 takva i takva. Pa ma kako šta bilo. Ne mogu danas. Hoću prvo sa njom da pričam. Gde je ona? Svesna si da ubediš u tu priču sad koju pričaš nekoga ko te volao i ko je se uradio na način na koji jeste, da je teško. Uvijek se postaviš šta bi bilo da je tebi to neko uradio. Kako bi ti reagovala ko si isto... Kapiraš? A ja nju razumem. Ja da sam njeno mesto u sebe nikad ne bi pogledala u životu. U stvari samo je ona takva. I kako sam ja sad srećna, i kako su svi suštinski kao, znaš, kao kako ih to nervira, nemaju poverenje.